Zdravo, draga Anja. Ćao, Vanja. Dobrodošla u moju emisiju. Hvala. I tvoju prvu zapravo emisiju u kojoj gostuješ. Znači, hvala ti što si pristala da gostuješ prvi put ikada kod mene. Ne znam sad da li će biti posljednji put da gostuješ u nekoj emisiji, da li si kao ovdje završavaš? Ovdje počinjem i ovdje završavam. Čekaj, obriš imaš na zubima. Hvala. To vam je Girl Support Girl. Da. To mi je Girl Support Girl. Znači, hvala ti što si ekskluzivno kod mene prvi put. Reci mi pre svega kako si, šta radiš i šta ima. Veoma sam dobro. Doduše, malo sam umorna, iscrpljena jer sam krenula da snimam ponovo za YouTube. Iako sam dosta snimila jedan klip, ali organizujem neke druge klipove i strašno je naporno. Tako da to je nešto što radim ovih dana i što me trenutno, što bi se reklo, radi. Da, tako i mene radi 5 dana i onda prestane. Ne znam da li si ti taj tip ili pa zavisi za šta. Nadam se da će duže vremena da me radi. Kao, trenutno me baš radi. Dobro je. A hoćeš snimati daily ili onako ćeš nam samo često izbacivati? Pa, plan mi je sad septembar, možda kao jednom nedeljno, mada septembar se završava. Ja ne znam kad prije, bukvalno kao da je juče počeo. Bukvalno. Ne znam, planiram za oktobar i novembar 2 puta nedeljno, ako ne bude baš izvodivo, onda bar jednom nedeljno. Dobro, baš što je, mislim, okej za neki početak, čak i jednom nedeljno, ali potrudit ću se čak i 2 puta. Početak, devojka ima 1 milion pratilaca na Instagramu. Dobro to, ali na YouTubeu... Ja kad sam na početku. Ne, na YouTubeu nisam snimala 3 godine za YouTube i nisam bila nešto redovna, snimim tu i tamo ponekad neki klip, ali sad baš onako želim da se posvetim tome. Dobro, a reci mi, putovala si mnogo u posljednje vreme? Jesam. Prošle godine sam najviše putovala. Gde si sve bila, šta ti je najlepše u stvari, ajde? Pa od gradova Pariz, definitivno. Stvarno, nisam to očekivala. Ozbiljno, ne, Pariz je meni prelijep, arhitektura, kakve su im zgrade, ono ludilo, bukvalno je prelijep. Sa tim stilom si mi klasična, baš sam za Pariz, da. Htjela sam opet idem u Pariz, pošto kad sam bila, baš je bilo ružno vrijeme, ali nisam otišla ponovo, treba da idem. Ali ovako od mora, pošto na more najčešće putujem, Sejšeli. To sam mislila, da. Meni je baš želim da idem na Sejšele od kad si ti slikala. Da, mnogo lijepo. Baš si lijepo predstavila to mesto. Vidjela se da ti se sviđa. A reci mi, koja ti je sljedeća destinacija na koju želiš da ideš, ono baš kao želiš da ideš? Pa planirala sam da idem u oktobru u Dubaji. Mislim, tamo sam već bila 2 puta, ali neću da idem. Kao, prosto mi se ne ide. Imam drugaricu i onda sam htjela da odem kod nje, ali mi se ne ide. Onda sam htjela da... Ne ide mi se nešto, zato što me je smorilo ljeto. Kao, jedva čekam zimu, bukvalno. Majke mi, ne znam zašto, baš me je smorilo ljeto. Jo, Bože, ja dok je bilo ovo hladno par dana, ja bila presrećna. I onda nešto mi se ne ide, mislim, u Dubaju naravno toplo i ne mogu, odustala sam. Hoću da idem u oktobru, možda u Moskvu. Ja, prelepo. Ali nisam sigurna, meni to tako dođe. Kao, ide mi se, pa onda nekad i ne odem. Možda, a u decembru možda u New York. Da, i to želim, samo nemam vizu. Da, ja sam sad išla baš da vadim novi pasoš. Inače, pasoš traje 10 godina. Ja sam nakon 4 godine morala da vadim novi pasoš jer sam ga popunila. Da, Bog da svi živeli ko Anja Blau. Ostala mi možda još jedna strana i pošto hoću da vadim vizu za Ameriku, rekao ajde da odem da izvadim novi pasoš. Pa ekstra. A reci mi, kad si se ti doselila u Beograd i kako si odlučila da se zapravo preseliš? Jao, to je baš dobra priča. Onako neočekivana. Preselila sam se u Beograd u septembru 2020. Dobro. Ali sam prvi put došla u Beograd u novembru 2019. Došla sam na fitness kurs, išla sam 2 mjeseca je trajao, znači novembar i decembar. I onda nakon toga sam još povremeno malo tako u januaru, februaru dolazila jer morala sam doći po diplomu, nešto je tu bilo još nekih obaveza. I onda je krenula korona. A inače neki planovi moji, to jest ne moji, nego mojih roditelja, pre korone je bilo kao da ja idem vani negdje, tipa u Njemačku, da se školujem nešto. Ja sam samo bila u fazonu, važi, može. A nije mi interesovalo šta pričaju, razumiješ? Ništa me ne interesovalo, ja sam bila u fazonu, važi, može. Kako god mi kažeš?
Ma da, ne možeš da vjeruješ. I ništa, šta se dešava, onda kako je krenula korona, sve je to nekako bilo obustavljeno, razumiješ? I meni je tu onako bio malo neki pritisak u glavi, kao neću da ne radim ništa, znaš, hoću nešto da se dešava i na taj fitness kurs sam otišla odmah nakon srednje škole, jer sam htjela samo nešto da se dešava, znaš, da ne bude da ne radim ništa. I kao, ajde, dok potom to bude, da ću ja možda kao otići u Njemačku, ajde da idem da radim nešto što me zanima. A to je bio fitness kurs. I onda kako se desila korona, ja sam morala nešto drugo da radim, jer nisam mogla tamo da idem. I ja sam odlučila da upišem fakultet i da se preselim u Beograd. A, upisala si fakultet ovdje u Beogradu? Da, jesam. Mislim, kao najviše sam ga upisala da bi se preselila. Pa da, jer nisam znala kao šta ću od sebe, razumiješ. Nisam mogla da sjedim i da ne radim ništa, kao korona je i šta ja da sjedim da ne radim ništa. I tad sam u tom nekom periodu ipak i krenula i da zarađujem od posla kojim se danas bavim. Onako pomalo, ništa specijalno. I bila sam u fazonu, kao top bi mi bilo da se preselim za Beograd. Da. I ništa, i onda sam eto kao tu upisala faks. A jel nije tajna koji faks ili bar smer? Ne, upisala sam nutricionizam i sad sam nešto zadnju godinu tu zbrljavila, nisam nešto završila, pa samo moram to... A hoćeš nastaviti? Ne, hoću, zato što, nije mi bio prioritet. A jel misliš da je danas fakultet važan da bi bio uspešan? Pa nije važan da bi bio uspešan, ali podržavam ljude koji studiraju. Znaš, nisam u fazonu, ima dosta ljudi, to viđam po TikToku, na primjer, kao ponižavaju ljude koji studiraju. Viđala si to? Da. Kao, ti možeš, kao ne treba ti fakultet. Mislim, ne treba svima, ali... Ne treba svima, ali nekom i treba. Pa da, mislim... Neko se snađe bez škole. Pa jes, ali evo da nema. Pa da, ali moraš imati školovane ljude. Ko će da te liječi? Ne, to ko bi tim ljudima koji lupe gluposti po TikToku, kako bi lupao glupost po TikToku da im školovana osoba nije napravila tu platformu? Ali ne, bukvalno. Tako da ne možeš reći da fakultet ne treba. Ko bi napravio zgradu u kojoj živiš da nemaš pametne školovane ljude za to? Dobro, ne, ja se slažem se. Tako da glupo je reći fakultet ne treba. Ne treba možda svim ljudima. A da li misliš da možeš da se obogatiš? Bez fakulteta? Ne, sa fakultetom. Da, misliš da može? Mislim da može. Kao što možeš i bez, možeš i sa. Koji je tvoj plan, s obzirom da imaš dosta pratilaca? Mislim, postavila sam ovo pitanje. Dobro, Vanja. Postavila sam ovo pitanje, a ti si bukvalno juče izbacila da izbacuješ nešto novo. Da. Što će verovatno u ovom momentu kada emisija izađe već biti ugledati svetlost dana, tako da ajde pričaj nam o tome. Da, izbacujem svoje online programe za teretanu i jedan kućni program. To mi je odavno plan, to bukvalno projekat traje već 1,5 do 2, zato što sam imala najviše problema prvo sa programerima, pa onda sa bankom. Banka me maltretira, katastrofa otprilike. I sve se to nekako odvuklo, ali to mi je zapravo i bio neki stari plan, još od kako sam se preselila u Beograd, zašto sam i upisala taj fitness kurs. Htjela sam uvijek karijera malo da mi ide u tom smjeru, ali u međuvremenu je otišla u nekom drugom smjeru. Tako da sad sam se polako vratila na taj svoj neki plan. Prvi koji sam sebe zacrtala. A reci mi, ćeš možda u budućnosti još nešto raditi, kao što se tiče, pošto imaš dosta pratilaca, kao što sam rekla, da li planiraš još nešto da iskoristiš tu publiku? Pa, mislim... Tipa svoj merch, svoj brand odeće, nešto tako. Svi me to već dugo vremena pitaju kao zašto nešto ne napravim i to, ali nemam pojma, kao ne radi mi se, ne volim sad sve i svašta da radim. Znaš, nekako više volim 1 do 2 stvari da izaberem šta me stvarno zanima, šta mi se radi i kao posvetit ću se samo tome. Ne volim da sam na 100 strana, da imam sad ne znam ja, 100 proizvoda nekih, znaš, nekako too much mi je. Možda ću u nekom trenutku imat više nekih, ajmo reći, kao poslova, možda svojih brendova, ali polako ne volim da se pretrpavam. A i nemam ja generalno neke dugoročne planove, kako ja sebe vidim za 10-20 godina i to, ne. Nemaš? Da. Dobro, a reci mi, tvoji roditelji kako reaguju na sve? Mislim, kao oni su želeli te pošli u Nemačku i na kraju si ti totalno okrenula taj njihov plan. Kako su oni, kao reagovali na sve, otprilike? I na to što si postala tako poznata na internetu i sve to? Mama je uvijek me podržavala u svemu. Tata je onako u početku malo bio tu, kao nije mu baš to. Da, tate su uvijek, meni tata onako baš bio strog. Ali s vremenom je
popustio. Mislim, veoma brzo je zapravo popustio i skapirao da i tekako toga može i da se zarađuje i da je sve okej što radim. Samo u početku je nekako najviše bio sumnjičav, što i razumijem za, mislim, neku stariju generaciju. Nije im jasno kako od toga može da se zarađuje, znaš. I onda kad je ipak vidio da na normalan način, sve korektno, razumiješ, može da se zaradi, sve je postalo okej, normalno, nije bilo više neke tenzije. Čak mi je jednom tad davno rekao, pa što ti nisi ranije krenula ovim da se baviš? Stvarno? Ma da, kad je skapirao da je, mislim, to sve normalno, ali u početku katastrofa. Pa dobro, a reci mi... Mislim, što razumijem stvarno. Dobro, da, pa ja sam mojima isto trebala, jer sam ja s 15 krenula. Da, ti si baš rano, ja sam sa 19. Da, ja sa 15, mislim, što nečem, još su moji i brzo razumeli. Da, pa ne, i moji su zapravo brzo. Stvarno su brzo razumeli, ali ja sam imala 15. Da, dobro, to jeste. Ja sam stvarno hardcore. Dobro, malo je tu prednost što si ipak odavde. Da, znaš. A kad si iz manjeg mjesta gdje to tek nije tako nešto zastupljeno, to je onda tek ljudima strani pojam. Mislim, ja nikad nisam gledala, na primjer, YouTube, i kad sam imala 17, 18, 19 godina. Stvarno? Nikad, ne možeš da vjeruješ. Da, tebe u stvari ljubav ubacila u ovaj posao, a ja sam ipak bila onaj tip koji je gledao YouTubere, pa onda krenuo. Ne, ja ništa nisam. Da, ja sam gledala. Mislim, i ja tad kad sam gledala postojalo ih je 3. Da, ja sam prva koja je, kad je nekad prvi put, da kažem, vidjela neke YouTubere, bilo u fazonu, šta je ovo, što ovi ljudi ovo radi, kao čemu ovo, ko ovo gleda. Bila je hejter. Nisam baš bila hejter, ali ništa mi nije bilo jasno. Tako da u potpunosti sam mogla da razumijem i mog tatu kom ništa nije bilo jasno. Da. Reci mi, od kad si solo, kako ti momci prilaze? Jel imaju neke fore, jel ti se javljaju na Instagramu sa nekim forama? Pa joj... Ti si solo, ja sam solo kao. Pa javljaju se, ali sve su to neke očajne, klasične fore. Jel bila neka dobra fora ovo leto? Pa iskreno ne javljaju se meni mnogo. Kao... To mi je fascinantno. Da, koliko bi ljudi sad očekivali, znaš, ljudi misle da se nama javljaju, neviđeno. Kao top riba, toliko ljudi prati šta god. U odnosu na to, ništa se ne javljaju, što je meni apsolutno super. Ali znaš zašto sam shvatila? Ja sam shvatila to tek kada ja kao upoznam nekog dečka kome sam se svidela, recimo, i znao je za mene, ali mi se nikad nije javio. I on meni uvek kaže, pa da ti se javim kao da ćeš ti vidjeti od toliko poruka. Da. Ja gledam zahtjeve, ja stalno gledam, sve vidim. Ali ne odgovaram. A čekaj, a ovako uživo jel ti priđu? Uživo... Pa da, ponekad bilo je, ali pretežno su uvijek neprijatne scene, iskreno. Stvarno, zašto? Da, ne znam zašto, meni uvijek neki manijaci prilaze, kunem ti se. Ajde, ispričaj nam neku scenu. Ne znam, najzanimljivija scena, mislim, najjezivija je bila ovo ljeto u jednom lokalu. U Budvi ili? Ne, u Beogradu. U Beogradu? I prilazi meni lik, lijepo izgleda, mislim, je lijep i zgodan. A ovo je nešto najočajnije na svijetu što postoji. I on meni priđe i kaže mi, čekaj, kako mi je rekao? Kažu mi da ličim na baku praseta, je li to istina? I ja gledam u njega, znaš, čak da isključim zvuk. I ja šokirana, slušaj, ne možeš da vjeriš različite situacije. I ja kao, pa ne ličiš, imaš oštrije crte lica od njega. A stvarno, mislim, ima oštrije crte lica, znaš. Sad, šta se tu dešava? On se vjerovatno izložio, pomislio da je to neki kompliment, razumiješ? I kao, jel to znači da sam ljepši od njega? A ja gledam u njega i gledam i ne vjerujem kao, jel može biti toliko jadan da mi dolaziš s uletom na račun mog bivšeg, kao ti si ljepši od njega. I ja mu mrtva hladna kažem, ne. I on se smorio i okrenuo se i otišao. I onda, pola sata kasnije, prilazi mi opet i pokazuje mi njegovu sliku, njegove pločice, kako on izgleda. I kao, on ne izgleda ovako. Ti ne vjeruješ u moj šok. Ali muškarci znaju da budu neka tako kao sujetni, bukvalno. Da, ja sam ovo vidjela da djevojke rade. Kao porede se sa bivšom i kao, znaš, ja sam bolja od nje i slično, što je veoma očajno. Da, mislim, ali ne dođem tom dečku i pokažem sliku. Vjeruj mi da ima i takvih slučajeva, da se baš vole porede s bivšom, kako su one bolje, što je očaj, ali nisam očekivala da i muškarci to rade. Ja, šokirana. I sad jedan drugar koji je bio tu u društvu je bukvalno tog lika morao da sklanja, da mu se predstavlja kao da je neko moj,
da li se predstavio kao da mi je neki član porodice ili nešto kao ajde ostavi djevojku na mir, zato što baš je bio na Valentan. I pretežno mi priđu tako neki pacijenti otprilike. Joj, se plašiš ono kako zračiš, tako privlačiš? Pa malo, ali apsolutno mi nije jasno jer ne zračim tako. Ovo je, ajde, baš najgori primjer, ono, nije bilo više ovakvih primjera s tako glupom pričom. Znači, nevjerovatno šta je lik, ono, uradio. I ja mu još govorim, ono, kontriram, ono, nisi u fazonu, kontam, skapirat će ono da me ne interesuje, da me nećeš osvojiti svojim pločicama i kao ljepotom. I ništa, on nije odustajao i onda je baš postao na Valentan, on svako malo dođe pa vuče me za ruku i onda su ti neki drugari bili u fazonu, ajde čovječe, skloni se od djevojke. I u tom smislu mi prilaze dosta navalentni muškarci, kao ne mogu reći nasilnički nastrojeni, ali stvarno vidiš da nisu normalni čovječe. A jel prišao nekad neko ko ti je stvarno bio normalan, lep i kome si ono dala broj? Jesam dala broj nekome, ne zato što mi je bio lijep i normalan, nego zato što ne mogu da se otkačim od nekoga. Jo, tako i ja isto dam broj i onda blokiram, lakše mi je da blokiram. Kao ne mogu više smaraš me, ne mogu da se izvučem iz situacije i ja dam broj, samo da me popusti, da mogu da odem i onda oni meni pišu i ja ono, ba ja ni ne blokiram, čak ja koliram. Ne, meni je ili blokiram što god, jer ne možeš, ono, nekad neće da te puste na miru. Da, a mene pretežno neće da puste na miru, evo iznervirala sam se. Kao, pustite me na miru. A reci mi, jel si primetila da muškarci danas kao baš ređe prilaze? Više su u fazonu kad te vide negde, kao gledaju te i onda kao kad dođeš kući pošalju ti poruku na Instagramu kao gledao sam te otprilike, ono. Pa kod mene onako tu i tamo, šta znam, pola. Desi se meni nekad da izađem tako negdje van i onda dođe ta klasična poruka, vidio sam te, baš si lijepa, ali šta god, ono. Da. Ono, nigdje veze, ali i priđu, znaš. Da, ali baš u dosta manjoj meri, ja mislim da prilaze. Ja nekad čak pomislim, čoveče, preću ti ja prići nego ti meni. Mislim, ne mogu ja ništa ti garantujem, jer ja kao nisam mnogo bila u takvim situacijama, razumiješ? Nije sad nešto prečesto da izlazim i dugo vremena, mislim, ono, sam zauzeta, razumiješ? Nije bilo baš prilike da me... Bila zauzeta, da. Ja kad je ispravim. A šta sam rekla? Sam zauzeta. Nisam rekla sam zauzeta. Ozbiljno. Nisam zauzeta. Anja, ili imaš nešto da nam kažeš? Ne, nisam to rekla. Ne, bila sam dugo vremena zauzeta i onda sam se me skroz zbunila. I onda nije bilo ni prilike, razumiješ, da meni kao muškarci mnogo prilaze. I onda ne mogu baš da ti potvrdim da li je to istina ili nije. A šta kao nisu ti prilazili dok si bila zauzeta? Što je najjače, ne. Stvarno? Ne, baš rijetko kad. Onda su se baš plašili tog bivšeg dečka jer znam da Da, može biti baš rijetko kad ja, pa za tih par godina ja ono, ne mogu bukvalno nijednog primjera da se sjetim, ali da je bilo, možda je bilo ono 2 puta da mi je neko prišao, baš ne. Pa dobro, onda svaka čast, mislim, jer ja stvarno, koliko znam, muškarce uglavnom kao to ne zanima i čak im je uvek zanimljivije kad devojka ima dečka. Pa jeste, znam, ima dosta takvih, ali dobro, znali su ko je tvoj dečko, pa nisu htjeli baš da se upuštaju u to. Nisu meni baš prilazili, ni pisali, bukvalno ništa, malte ne. Baš rijetko kad. A reci mi, da li misliš da muškarac treba više da zarađuje, da omogući sve devojci i dok su u vezi, a tek posle u braku i kad mu rodi decu, tek? Sam sklopila ovu rečenicu, baš me sačuje, ajde. Da, malo si čudno sklopila. Kao, da li mislim da li muškarac treba djevojce sve da obezbjeđuje u vezi? U principu, to je glavno pitanje, da. Pa ne, mislim, gledaj. Zamisli par gdje zarađuju isto, imaju prosjek, da kažem, platu. Nebitno, imaju platu oboje po 1000 eura. Mislim, malo je bez veze da djevojka ima 1000 eura za sebe. A dečko za oboje. Da, razumiješ. I da od tih 1000 eura vjerovatno će, ajmo reći, 500 biti možda za nju, 500 za njega, kao nije mi fair, znaš. To mi je nekako okej ako muškarac ima dosta više. Bilo bi bez veze da on samo troši na sebe, a da svoje djevojce ne obezbijedi približno ili isto kao što on ima. Da, znaš, ako muškarac ima dosta više novca, bilo bi bez veze da ništa djevojci realno ne obezbijedi, ne kupi. Da, a čekaj, ali ako je tu negdje ista plata, okej, mora malo, mora on da izvede da plati prvi dejt. Nebitno, ne kupi neku sitnicu. Neke sitnice, bukvalno, ono neki kupi kinder jaje, razumiješ, kad se vide. Pričam sad možda ovo dosta i klinci gledaju kod mlađe, mislim, djece od 17-19 godina. Ja podržavam, iako imam 23 godine, da mi kupi kinder jaje. Jeste, što da ne. Mislim, mora malo muškarac, kao tu više, ali ne mislim sad da
momak koji ima neku prosječnu platu da mora ići kupovati djevojci torbice, slično i raditi, čitav svoj život posvetiti radu da bi on šta kupovao nešto svoje djevojci. To mi je malo mislim, katastrofa. Dobro, a sad lično u tvojoj situaciji. Dobro. Znači, zarađuješ dosta. Ne, kao... Zarađuješ dosta. Ostala mi trauma što sam malo prije rekla. Zarađuješ dosta i to sve. Dobro. Da li misliš, da li bi ti bila sad sa nekim dečkom koji radi od 9 do 5 i ima prosječan automobil i prosječnu platu? Teško pitanje. Mislim, imam kao podijeljeno mišljenje. Vidi, ja mogu da kažem sad kao ne bi bila, baš sam skoro imala situaciju sa drugaricom, bila smo na moru i ja joj govorim tako, ne bi bila s takvim, ne bi bila s onakvim i ona meni govori, ajde ne, ti kad se zaljubiš bila bi kakav god da je. To je istina. Što je zapravo stvarno istina. U mom slučaju ja mogu da imam neki kriterijum kom težim i šta bi ja voljela koliko taj muškarac da ima novca. Ali ja kad se zaljubim, ja sam slijepa, ja sam najveći slijepac, meni ništa nije bitno, razumiješ? Izgubimo svaki kriterijum. Ja poprilično izgubim svaki kriterijum. A meni nećemo. Tako da malo teško pitanje, znaš, imam ja neke svoje standarde šta bi voljela i razlog zašto bi voljela tako, ali mislim da... Kako si mi odgovorila na ovo pitanje i zaobišla ono što sam te osnovno pitala? Šta? Da li bi bila sa dečkom koji radi od 9 do 5? Bila bi, ako se smrtno zaljubim, bila bi 100%. Znači, ne bi ti smetala ni prosječna plata, ni to što je njegov auto, ne znam. Znači, ja bi mu fleksovala mojim autom. Ne. Jel bi mu dala tvoj auto da vozi? Ja sam recimo davala. Ozbiljno. Meni to teško pitanje jer ne mogu ja da se uopšte zamislim kao je sad da sam ja zaljubljena u nekog. Ja sam svoje davala i išla taksijem. Ozbiljno? Da. Vidiš, ja tebi kažem ozbiljno, postoji šansa da bi ja to radila. Ne, ja imam nešto što bi voljela, a to je da naravno muškarac zarađuje više od mene. Logično, svaka djevojka to želi. Sad, iz kog razloga? Zato što ja nisam strogo ni karijerista, znaš da sam zaluđena karijerom, a nisam ni u fazonu, ja sam sad domaćica, ne želim ništa u životu da radim, hoću da sjedim kod kuće i znaš. Pa, kako se zamišljaš? Znači, ja sam tu negdje na sredini. Ja želim da radim, da se obezbijedim, ali mi je glavni ipak cilj u životu sutra da imam porodicu. I želim da ja mogu biti rasterećena, da ne moram da radim, da mogu da budem sa djecom. Razumiješ? I onda bi zbog toga voljela da imam i moćnijeg muškarca. Da ti ne moraš da brineš. Da on može da obezbjeđuje, ajmo reći, porodicu, a ja da mogu malo da batalim posao, da mi nije prioritet u životu, da mogu više da se posvetim djeci i tom nekom, ajmo reći, poslu oko kuće. Po meni je to okej. Sad, da ja ne nađem muškarca, da se ne zaljubim muškarca koji je imućniji od mene, taj moj plan pada u vodu, razumiješ? Jer bi ja morala da radim pored toga što ću da se brinem i o svojoj djeci, razumiješ? Mislim, brinuće se i muškarac o djeci, ali prirodnije je majka da je tu više. Prosto je prirodnije. Ti tu djecu nosiš 9 mjeseci, razumiješ? Ti dojiš. Jednostavno, priroda je takva. Mislim, i kod nas je tako nametnuto na neki način, kao budimo realni. Mimo toga što je nametnuto, na mene ne utiče da kažem nešto što je nametnuto. Ja to kao sama želim, razumiješ? Prirodno mi je prosto. I onda tu, ako ne bude imala imućnijeg muškarca, taj moj plan nekako malo pada u vodu, jer ću ja morati dalje ekstremno mnogo da radim i neću možda se posvetim kao djeci i porodici, toj nekoj kućnoj atmosferi, razumiješ? Da napravim dom, jer ću morati da radim, znaš? I onda, pošto sam ja spremna, kao da, kako da kažem, da zanemarim svoj posao u jednom trenutku u životu, zbog porodice želim muškarca koji može da pokrije taj dio, razumiješ? Da zarađuje bar koliko ja ili više, logično, ali bar koliko ja. Kapiraš? Da. Sad, šta tu može da se desi, da se ja zaljubim, biga, ali to mi je nekako idealno, ajmo reći, vidi udaje se djevojka. Da, prelepo. Prelepo. Da, baš je lijepa. Baš je lijepo. Joj, jedva čekam da se udam. Čekaj da se vode malo napijem. Aj, napij se vode. I ja jedva čekam da se udam. A hoće biti u emisiji. A čekaj, ajde kad smo već kod toga, imam još jedno pitanje, ali ću se vratiti na njega. Kada bi voljela da se to desi?
udaja, deca i to. Mislim, zato što, evo, iskreno, ako mene pitaš, ja sebi kasnim. Čekaj, ti si 2000, da, mi smo isto godište. Pa obe imamo 24, znači. Pa ne kasnimo. Mislim, ja bi mogla i sad, bukvalno. Jel misliš da si spremna? Da, 100%. Da, i ja isto mislim. Mislim, kao, nikad nisi spreman dok se to ne desi, ali kao u nekom, negde u mojoj glavi ja sam sigurna da bi sad mogla. Ne, ja bi mogla. Jako bi želela. Da, znam, ti stalno i često pišeš na storyma kad ti bude neko pitanje kao mlada mama, jedva čekaš. Ne, i ja isto, mogla bi sigurno. Jel bi volila, koliko deca bi volila da imaš? Pa 2 ili 3. Dečake, devojčice? I jedno i drugo. Kao 2 da imam dečaka i devojčicu, na 3. dete bi, i sad ove neke perspektive, kad razmišljam, otišla isključivo ako bi mi tipa bile 2 devojčice ili 2 dečaka, pa da pokušam 3. da bude, znaš, pol koji nisam dobila. Ali eto, kao 2, 3 mi je. Dobro, a reci mi sad, da li misliš da tebi tvoja prošla veza digla standarde i tebi, a i ljudima koji bi te muvali? Kako misliš? Svi znamo šta je sve bilo u prošloj vezi i na kom je to nivou bilo. Da li misliš da sad tebi realno ne bi baš prišao neki dečko o kome smo mi malo pre zapravo i pričale, koji ima loš auto i slično? Da, muškarci se veoma često porede kao koliko ko ima novca, koje auto vozi, tako da... Da ne bi baš on tek tako prišao, znaš, bio bi u fazonu deću ja, ona je bila sa bakom. Jeste, mislim da ima sigurno muškaraca koji ne bi prišli. A vjerovatno ima i onih koji bi baš eto namjerno možda da bi se dokazali kao ja sam bio s njom, šta god, znaš. Otkud znam. Sigurno i mislim ima razni muškaraca. Mislim da je nekima možda i zanimljivo baš to, da bi znaš kao oni se pohvalili možda, a neki se ne bi osudili. Ja se na tvom mjestu uopšte ne bi brinula, ja bi bila ubeđena da mi niko ne bi prišao ako nema više od njega. Ali što bi on rekao, ne postoji taj koji ima više od njega. Ma ja ni ne razmišljam o tome, ne mora niko da mi prilazi, iskreno. A sad si srećna sama? Ma da, što ne bi bila srećna, mislim. Ne kao, okej ti je, kao ne tražiš nikoga, nemaš simpatiju. Ne, kakva simpatija? Nemaš simpatiju? Ne, nemam. Nisi onaj tip kao moram s nekim da se dopisujem? Ne, ja mrzim da se dopisujem. Mrziš da se dopisujem? Mrzim, meni je to gubljenje vremena. Ja ne mogu da shvatim da neko može po čitav dan da se dopisuje sa 5, 10, 20 momaka, djevojaka, što god. Ne mogu da shvatim. Meni on neko piše, ja kao ajde odgovorim i onda meni ta osoba odgovori odmah i ja odgovorim nakon 3 dana. Ali ne mogu, jednostavno me smara. Kao nisam znala da ćeš mi baš odmah odgovoriti. Da, kao jednostavno me smara, ali nije to samo sad, to je od uvijek tako. Kao prosto mrzi me, ne volim da se dopisujem i ja da bi izašla s nekim, ne znam, baš moraš ekstremno da me smaraš i da malte ne pod prisilom izađe kao ajde. Kunem ti se, jednostavno nisam onaj tip djevojke koja voli mnogo da izlazi, da se muva, ne moram da imam momka. Znaš, ne moram da imam nekog i takako mogu da budem sama. I onda mene to ne interesuje, razumiješ, kao da ja sad nešto žudim tu da se dopisujem sa nekim. Dobro, najbitnije je da si ti zapravo srećna kad si sama, to je zapravo... Da, uvijek sam bila. Osnova. Šta sve, onako, po ono što kažeš tvojim pravilima nekim, mora da ima tvoj izabranik jednog dana za koga bi se udala? Bez razmišljanja. Možeš onako par... Ja ne bi se udala bez razmišljanja. A nekad znaš da ima te stvari kao... Čekaj, misliš opet na materijalno šta ima ili uopšteno i karakterno? Mislim, možeš da mi daš tipa nešto i fizičkog izgleda i nešto i karakterno. I kako se ponaša. Da. Pa fizički izgled, ja nemam tip. Jel imaš tip? Nemaš tip? Ne, nemam uopšte tip. I šta više ne volim kao prelijepe muškarce. To vjerovatno više manje ni jedna djevojka ne voli, bar koje ja poznajem. Da, ni ja ne volim prelijepe muškarce. Mislim, volim onako prosječno lijepe muškarce s Balkana, da kažem. Znaš, kršne. Ma da, ne volim sad da mi ima neke manekenske crte lica, šta znam, nekako odbija me, malo mi isfeminizirano djeluje, šta znam. Onako nekako prosječne muškarce volim. Da, ja bi isto pomislila da zapravo sve devojke tako misle, ali onda sam upoznala Biljanu Petrović i Jukiku. Ozbiljno. Šta, one baš vole lijepe muškarce? Biljana Petrović i Jukiku vole onaj tip momaka koje one moraju da nas ubede, kojima kažu da su u vezi da
taj lik nije gej. Ozbiljno, ne, katastrofa. Meni je to isto pakao. Ne, ja bi radije malo sa ovim i nekim ružnjikavim, što moram drugaricama da govorim, kad pokazujem slike, ima ljepši uživo, da. Ne, što se tiče fizičkog izgleda, mislim, da okej izgleda, ne mora biti ni prepucan, da nije, ne znam, da ima 200 kila, ne bi ni to, ko što ne bi ni da ima 50 kila, znaš? Da. Ne neki prosjek. Nisam nešto za fizički izgled, luda toliko. Onako kao ponašanje i kao prema tebi? Pa ja sam inače, mislim, meni svi kao bivši se totalno razlikuju po ponašanju, znaš. U koliko si ti veza bila? Pa, ja sam bila kao u 2 ozbiljne veze. Da, pa to računamo. Da, 2 ozbiljne veze. Mislim, ozbiljne. Prvu vezu, zapravo kad sam bila klinka, to u srednjoj školi, ne mogu reći da je ozbiljna veza, ali kao 4 godine je trajala ta prva veza, dobro, znaš. Pa onda zbog toga što je trajala 4 godine kao ozbiljna. Ali kao malo volim onako na prvu mirnije tipove. To mi je nekako od prije kao, ne znam, jednom davno nekad u klubu sam bila i sad svi likovi piju, ponašaju se kako se već ponašaju i bio je jedan lik koji je bukvalno samo stajao. I on ti se svidao? Da, bukvalno je bio nezainteresovan za sve oko njega, nije pogledao nijednu djevojku, ne interesuje ga, nije pričao nešto mnogo ni sa drugarima, niti on nešto tu pio, znaš, bukvalno totalno drugačije od svih ostalih, onako dosta miran. Mislim, kasnije se ispostavilo da je katastrofa, ali na prvu me nekako znaju privući da se izdvajaju iz mase. Ne volim kad se uklapa u sve što se nameće, znaš. I znači kako on mora da se ponaša da bi ti udala i rodila mu decu? Čovječe, teško. Kako misliš kako mora da se ponaša? Onako, kao šta, kako ga zamišljaš, kao da bude brižan, da te pazi. Da, mora da me pazi, da bude sladak, da bude dobar, da. Mora, naravno, baš da bude dobar. Ja, mnogo su mi slatki. Ima mnogo tu stavki, šta izdvojiti, čovječe. Mislim, to je onako klasika. Šta ćeš reći, mora biti dobar, mora da te poštuje, mora da te voli, da te pazi. Znaš, nema ništa sad što bi mogla dodat. I te puno zarađuje. To si ti rekla, to ja nisam rekla. Ne, to je naravno plus, ali nije kao mora. Ali je naravno plus. Dobro, da, to jest. Pa da. A reci mi, da li ste ti baka ostali u dobrim odnosima? Jesmo. Što to znači jesmo? Pa mislim jesmo, nismo u svađi. Pa mislim, vi nemate razlog da budete u svađi. Pa nemamo, to ti kažem, nismo u nekoj svađi, nismo kao ni prijatelji da pijemo kafe, vani, naravno. Logično, da. Ali ne, završili smo u nekim korektnim odnosima, okej smo i mislim, ne vidim razlog. Niste se čuli dugo, jel? Nismo, ne. Mislim, nema razloga, znaš, ali bitno da smo završili Jesi mu čestitala rođendan? Jesam, da. Dobro. Mislim, nema razloga napisala srećan rođendan, to je to što ne bi sad čestitala rođendan, znaš. Pa lepo, dobro, I na tome se završilo. Kao sinovom. Ne, nije, zahvalio si i to je to onda. Na tome se završilo. Pošto si rekla na tome se završilo. Nije. A reci mi, koliko ti je bilo teško, kako preboleti raskid? Pa znaš kako? Zvučit će možda kao kliše, ovo što ću reći, ali i ne odnosi samo na raskid, nego uopšteno na sve u životu. Kao, bukvalno moraš vjerovati da se dešava sve s razlogom. Da. Znaš, i ja sam time krenula zapravo u skorije vrijeme da se vodim, da tako razmišljam. Tipa možda prije jedno pola godine nekako mi se naglo promijenilo razmišljanje i kao sve što mi se loše desi, nešto iznenada, kao eto i raskid, nekako gledam na taj način, ko zna zašto je to dobro, znaš. Čeka me možda nešto bolje, nešto više zaslužujem, znaš. Da. I to je to, znaš. Meni neko to sada je rekao prije godinu, dvije, ja bih rekla, ma šta mi pričaš gluposti, znaš. Ne bi se mogla ubijediti tako da razmišljam. Treba vremena možda. Ali nemoguće da ne plačeš u nekom momentu i onda opet sebi kažeš ko zna zašto je to dobro, ali plačeš. Naravno. I meni se to dešava. Jeste, ali jedan kraći period iskreno za mene. Jer, kažem ti, nekako prije pola godine, još i prije raskida, nešto mi se malo u glavi promijenilo da sam za mnoge stvari u životu krenula drugačije da razmišljam.
I onda mi je vjerovatno to razmišljanje dobro došlo u ovoj situaciji, da gledam tako pozitivno. Opet kažem, ne razmišljam tako samo za raskid, za bilo šta drugo u životu. Sad desiti se, evo nešto i u poslu. Da, ja uvijek gledam. Ili kad negde ne stignem, ja sam kažem, ko zna zašto je to dobro. To. Možda sam baš trebala da imam neku nesreću, ne daj Bože, ili tako nešto, uvijek tako razmišljam. I onda se vodiš time i klasika, moraš biti pozitivan, kakve su ti misli, takav ti je život, ne vrijedi. Naravno da ćeš ti biti malo tužan i očajavat, možda i plakat, zbog milion situacija pa i raskida, ali treba što više sebe da ubjeđuješ u ovo sad što sam rekla. Znaš, ali meni prije neko to da je rekao, moj mozak to ne bi jednostavno mogao da prihvati. Jer jednostavno nije mi bio moment da budem na tom nivou da mogu to da razumiješ. Ali sad mi je nekako prirodno došlo da tako razmišljam i da se time vodim uopšteno u životu i top mi je. Znaš, nekako ničime se ne preopterećujem, ništa ne može toliko ni da me ni iznenadi, ni povrijedi, ne znam kako da ti objasnim. Da, jasno. Na sve sam nekako spremna i na sve gledam kao dešava se s razlogom, to je zato što će nakon toga da dođe nešto bolje. A je li imaš kao konkretno neki primjer što? Ne primjer, nego neki lek za raskid, recimo, ne znam, druženje, izlasci i tako to? Pa ne znam, kapiram da devojčice male, ti i ja možemo da kažemo jedno drugo i kao samo razmišljaj tako, ali malim devojčicama nije to baš tako lako. Nije ni meni bilo da mi sad dođe neko i kaže to što si mi ti rekla, ja bih bilo i kako ja sad to. Ne, mi prvi put kad smo raskinuli, ja nisam ovako razmišljala. 1% nisam ovako razmišljala, to je ono što ti kažem, bila sam mlađa, nisam bila na tom nivou da ovako razmišljam. I vjerojatno si tad puno više patila. Da, jesam. A sad je totalno druga priča, ali šta radi, više mogu da kažem šta ne raditi nakon raskida. I to je pametno isto. Da, zato što je neka klasika, evo kod djevojaka, mislim nije klasika, ali veoma često se dešava da iz veze kreću da budu sa mnogo muškaraca. Ako su djevojčice, ok, sa dječacima, znaš, budu sa mnogo njih da bi preboljale tog nekog. Da. I mislim da je to glavna stvar koju ne treba da rade. Da nema potrebe da na taj način traže utjehu u nekom drugom, nego da puste, nek prebole i sutra neko kad im se svidi. Nije bitno da li to za 2 mjeseca, 5 mjeseci, godinu dana. Kad ti se stvarno neko svidi, zaljubiš se, budi s njim. A ne nakon veze odmah biti puštena s lanca i raditi ono što stigneš da bi preboljela ili, ne daj Bože, napravila ga ljubomornim. Znaš, to je još gore. Ništa takvim ponašanjem ne možeš sebi dobro uraditi. A šta misliš o tome, tačnije, znam da si sigurno protiv toga, ali možda ih posavjetuješ kad krenu da kače one storije? Koje? Pa one da bi se dečko javio ili kao iz izlaska ili kao u kolima kod drugog dečka ili tako nešto, znaš ono? Misliš kad krenu da kače neke storije? Storije samo da bi napravili, da bi izazvali reakciju tog nekog drugog. Da, a dobro, mislim, vidi, sve to u nekoj maloj dozi, normalno, razumiješ. Normalno je, pogotovo kad si mlađi, kad se prvi put susrećeš, znaš, da imaš nekog dečka, nebitno, kad imaš 17, 18, 19 godina, pa možda i 20, kao normalno je, znaš. Zapravo mislim da te prvi put ljudi sad upoznaju u ovoj emisiji. Kako misliš? Zato što kao nigde nisi pričala ovoliko. Ne samo ovoliko, nego i ovakvim temama i tako duboko o tim temama. Ne, normalno je meni to, mislim, ti svi greše, ali nije to ni neka greška, ni provocirat malo. Znaš, nemam pojma. Ali opet kažem, te banalne provokacije s storima, to što si mi rekla kao kad djevojčice kače, je ništa, to je glupost, mislim, ješ story, jel smijem da se izražavam tako? Ješ story, bitno je da ona stvarno nešto u životu ne radi što stvarno sutra može da je ošteti, znaš. Da, nego da prosto... A to su sve neke faze, razumiješ? Da, ja sam samo htjela da ih, i između ostalo kad sam ja već tu, da ih posavjetujem, da ne rade to, ne rade to, jer kao nema potrebe da izazivaju... Realno nema potrebe, najbolje je batalit sve, pustit, ali opet da kažem imam razumijevanja, jer... I ja sam radila. Mislim, svi smo, razumiješ? Ali kad sam već tu da ih posavjetujem, da najviše boli kad nestaneš. Jeste. Najviše boli kad nestaneš i kad vidiš da ga je baš briga, da te baš briga, da. Ali sve su to neke faze, ja mislim, koje moraš proći, razumiješ, to je proces odrastanja. Moraš proći neke faze da bi sutradan prosto skapirao. I to... Da bi došao u ovu fazu. Da. A reci mi, mnogo...
se pričalo jedno vreme na temu Zorane Jovanović, Zorane. Aha, dobro. Ona je čak u jednom svom vlogu ispričala story time sa nekog vašeg ručka, zajedničkog, sa Bogdanom. Dobro, znam na šta misliš. I rekla da je bilo jako neprijatno, da je se Bogdan izvinjavao. Pa me zanima da malo otkriješ, jer ti nikad nisi, ona je izašla opet javno rekla, a ti nikad nisi na to ništa. Da, pa nisam zato što je meni to, mislim, totalno pod broj jedan nebitan ručak bio nebitna osoba za mene u smislu kao nije mi prijatelj, nije mi ni neprijatelj naravno, ali kao prosto nebitna, cijela ta situacija nebitna za mene. Znaš, to bi pridavala značaja i njoj i toj situaciji i oglašavala se povodom toga. A reci mi, također na Twitteru, ne znam da čitaš? Ne, ponekad nešto vidim, ali nije sad kao da pratim. Da, na Twitteru te jako često prozivaju kad su u pitanju kao girl support girl, kao da nisi girl support girl. A ja ti malo prije govorim šta na zubu imaš. A ja kažem vidite šta je girl support girl. Djevojke misle da ta neka međusobna podrška znači jedna drugoj kad komentariše moje lijepa si, je zgodna si i slično. A to što ovamo drugarici iza leđa zabijaš nož u leđa, što je muvaš dečka i nešto tako, što nije javno prikazano se ne računa. Razumiješ, to je ono što mene nervira u takvim situacijama, što ljudi, djevojke najviše, samo posmatraju ono šta se dešava online. Znaš, a šta se dešava negdje u pozadini što rijetko ko zna je nebitno. Mislim da je ovo više bilo kao kad okačeš nekog na story, neku devojku, još dok si bila u vezi. Da, znam na šta misliš. Stvar je u tome što meni nije bitno da li si muško ili žensko. Znači, ja neću strogo da podržavam žene ako one nisu pravo, ako se ne ponašaju okej, ako su zlobnice, ako su pokvarene, razumiješ? Neću te podržavat samo zato što si žena. Razumiješ? I meni je to normalno razmišljanje. Isto tako, bez veze mi je da neki muškarac podržava muškarca samo zato što je on muškarac, a on načina koji ono bije ženu, razumiješ? To je meni bez veze, podržavam dobra djela, dobre ljude, nije bitno da li si muško ili žensko. I onda se tu desi situacija da ja zapravo ne podržavam loše djelo, ali potrefi se neke žene. I onda ljudi budu u fazonu, ja ne podržavam žene. Ne, nego ne podržavam njeno djelo. Ne bi podržavala to djelo ni da je muškarac uradio, razumiješ? Ja ljudi dijelim na dobre i loše. I to je to. Sad ti ako nisi dobra žena, ja te neću podržavati samo zato što si ti žena. I meni je to normalno, ispravno razmišljanje. Ne znam, koliko god da ima žena da se s time ne slažu, meni je to normalno. Ali isto tako ja se i užasavam i muškaraca koji strogo podržavaju muškarce. Znaš, šta se dešava? Evo, banalan primjer, muškarci veoma često, ako muškarac prevari, pa dobro. Ako djevojka prevari, najstrašnije uvrede. Da, to ja mrzim jako. Znaš, i to mi je katastrofa. Dok ja sam u fazonu, ako muškarac prevari, katastrofa. Ako djevojka prevari, katastrofa. Da, isto. A imaš ti djevojaka koji su u fazonu, djevojka prevarila, pa traži neki izgovore, muškarac prevario, katastrofa, svi su isti. Ne, isto je. Muškarac prevario, katastrofa, žena prevala, katastrofa. I to je to, meni je to normalno razmišljanje. Ajde sad kad smo već kod prevare, šta misliš o tome? Da li si nekad bila prevarena, da li si prevarila i slično? Da li si oprostila, da li bi oprostila? Što se tiče prevara, ja nisam nikad prevarila, niti bi. Da li sam bila prevarena, pa ta moja prva veza je bila kriminalna. A dobro, to je ta dečija veza. Pa da, ali ne mogu baš reći ni da je dječija, to je tako neke 15. godine kao do 18. Mislim, jeste, dijete sam realno prva veza i tu je mislim, klasika, bilo svega, pa raskinemo pa se pomirimo, ali nije to kao mi jednom, dva put raskinemo, bi su raskinemo 30 puta, otprilike, budemo 2 nedelje zajedno pa raskinemo 3 dana pa se pomirimo. Sad, u toku toga svega, ja kao nisam imala pojma šta se dešava, ali kao kasnije sam saznala masu stvari, a ovo me bolilo uvo, razumiješ? Tako da kao ja sam u nekom smislu kao bila prevarena, ali nemam pojma, mislim, saznala sam kasnije kad me bolilo uvo. Nije nešto čemu mogu sad da pridam značaj i da kažem ja, kako mi je bilo, patila sam i slično, nigdje veze. A šta misliš o ljudima koji varaju? Znači, ti kao
Ja recimo mislim, ja ako sam tebe izabrala kao svog partnera, zašto bih ja tebe prevarila? Prije sam mislila da su to loši ljudi. Znaš, kao bukvalno loši, zli ljudi, jer kao kako možeš to uraditi svojoj najbližoj osobi. Znaš, onda sam promijenila mišljenje i ne mislim da su to nužno zli ljudi, daleko od toga, ali mislim da su nesigurni i iskompleksirani i da su željni nekog samodokazivanja, znaš, kao ja mogu da imam svaku, mene žele, ili da si muško ili žensko, znaš. To je više neko dokazivanje i liječenje ti nekih kompleksa i nesigurnosti. Jel misliš da će se takve osobe nekad promijeniti? Da li misliš da sad on sad stupi u brak, vezu i kao... Ja vjerujem da se ljudi mogu promijeniti. Misliš da postoji šansa da ta osoba nikad ne prevari onda svoju ženu? Da, ja vjerujem da se ljudi mogu promijeniti. Sad sve zavisi. Mislim, ako si ti kao klinac ili klinka u nekim mlađim danima i tako nešto radiš... Dobro, to je neka druga... Mislim... Ne, ali pričam sad već za ove starije dane. Ne, za starije, ako ti već u nekim odraslim godinama se tako ponašaš, ne vjerujem baš da ima nade za tebe, da ćeš ti u jednom trenutku se kao spametovat. To na starije godine? Ne, na starije godine, ne vjerujem baš da ima nade, ali kad si mlađi, ajde tu i tamo možda nešto, znaš, i da pogriješiš, jebi ga kao, nekad moraš i pogriješiti da bi naučio. Ali, generalno mislim da, nikad nije do osobe koja je prevarena, uvijek je do te osobe koja je vara, jer toj osobi nešto nije, ne mogu reći nije okej u glavi, ali nije načisto sa sobom. To 100%. Dobro. Reci mi, daću ti sad osobe. Dobro. A ti mi kažeš kratko, kroz par rečenica mišljenja o toj osobi. Dobro. Znači, poznate osobe. Dobro. Ženske. Dobro. Ema Radujko. Ne znam je lično. Mislim da je čak nikad nisam ni vidjela uživo. Tako da, nemam ništa specijalno da kažem u tom smislu, pošto se ne poznajemo. Ja više mogu možda da prokomentarišem njenu karijeru. I kako ti se sviđa? Pa znaš kako, ja mislim po meni da je trebala ostati da bude influencerka. Što? Pa meni se ne sviđa njena muzička karijera. Znači po meni ona je top lijepa, zgodna i trebala je po meni da fura neki fazon tipa kao ja. Kao većina influencerki, razumiješ, djevojka trenira, da snima kako trenira. Znaš, ishrana i taj neki beauty content što sve mi djevojke volimo. Po meni je trebala da se zadrži na tome. Možda da snima i vlogove za YouTube ili nešto tako, zato što je kao ovako zanimljiva, ajmo reći, nije stidljiva, znaš. Ima neku energiju sad, kome se sviđa ili ne sviđa, nije bitno, ali ima neku ipak energiju i po meni je trebala da se zadrži na tome. Okej. Mislim, meni je to kao, ne slušam njene pjesme i to da. I ti nastupi sve ne sviđa mi se, kao influencerka bi baš mogla da bude top. Bixi? Bixi? Ovo ne sme da pratimo. Da. Bixi, više bi prokomentarisala vas dve u tandemu, pošto vas i, kapiraš, posmatram vas kao duo. Nisam tela da pitam kao sebe, Ne, posmatram vas kao paket. Tako da ne mogu samo nju, ali ne, meni ste vas dvije top zanimljive zato što niste fake, razumiješ? Da, to si ti negde i rekla. To sam ja na live-u davno kad smo... na live-u, da. Da, jer meni kakav god da si najgori na svijetu, mislim niste, da ne shvatiš pogrešno, da ne znam šta radite, šta pričate, budi ono što jesi, znaš, ne volim fake osobe koje glumataju nešto, tako da od mene za vas dvije veliki respekt, zato što baš vas briga, šta će ljudi reći, imate mišljenje kakvo imate, radite šta želite, ne glumite, ne pravite se da ste nešto što niste i baš vas briga, tako da meni je to skroz okej. Nije okej, nego top mi je. Nama je još zabavno kad nas prozivaju. Pa da, to mi je top, ne volim glumice kad mi se prave, to mi je katastrofa. Lea Stanković? Lea Stanković, pa da, ona spada u one prve youtubere nekad kao davno što su i svi gledali, što ja nikad, ajmo reći, nisam gledala. Ne znam, ne pratim ni nju, nemam ništa protiv nje, kao okej mi je djevojka, ima i okej content i lijepo se ponaša i sve, ali ne znam ni nju. Ne, šta pričam, ja sam nju upoznala čovječe davno prije 3-4 godine. Da, samo su se bile upoznale, ja mislim nešto banalno nakratko. Da, ali mislim nebitno je, ovako nisu se ni družile nikad ni ništa, okej mi je djevojka, ali nemam neko specijalno izraženo mišljenje. Dobro. Kad se ja ne družim, mislim, kao nešto sa youtuberima, ni influencerima, ni sa kim se, znaš, nešto mnogo ne družim. I što onda ne voli nas. Nije, nego nisam ja nešto tip mnogo generalno da se družim, Imam 2-3 drugarice i ne izlazim mnogo, znaš.
I onda ne mogu ni da imam neko mišljenje. Znači, odzvanja mi onaj sound za TikToka, Miljana Kulić. Ja sam kućna muva. Nisam, ali ne volim opet mnogo da se družim. Dobro, Adriana Kadar? Adriana, da, nju poznajem, znamo se i bili smo zajedno na moru pre 2-3 godine i ona mi je super, mislim ona uopšteno, ona, njen muž i kao bebica i sve super što se tiče posla i content, baš se onako trudi. U tom smislu imam i kvalitetan sadržaj i dobra mi je u svakom smislu. Dunja Jovanić? Dunja Jovanić, i ona mi je top. Mislim kao, šta reći, ne pratim. Da, bila sam poručivala neku njenu haljinu, super je haljina. Ali svaka čast, brand ju je super i sve što radi oko posla, koliko se trudi, kida. Dobro. Znaš šta me zanima, da li menjaš svoje navike zbog momka? Malo, po meni u nekoj zdravoj granici normale, tako da kažem, ne nešto drastično, da ću se ja kompletno promijeniti, ali malo da. Dobro, reci mi... Primjer, šta? Ne moraš, kao jasno mi je. Ja sam još htjela kažeš, jer se ja recimo totalno promenim. Da, ne, ja se ne promenim. Ne, meni to nema poente, razumiješ? Ti s nekim ako ti moraš skroz da se mijenjaš. Ja se prilagodim totalno zato što sam ja više taj domaćica vibe. Aha. Zato što ti si negdje na sredini. Ja sam više taj domaćica vibe i ja bi sve onako predodredila deci i mužu. I onda ja odmah uključim to. Ma ja sam taj vibe, poprilično. Nego kao sad sam u fazonu, razumiješ. A jel voliš da kuvaš i sređuješ po kući? Da kuvam, volim, da sređujem po kući, mislim ne volim, kao sređujem, ali ne mogu reći da volim. Kao, nema mi niš bi zanimljivo, razumiješ, brisati Jel više voliš da kuvaš sebi ili osobi koju voliš? Osobi koju volim. Da, ja... Kad pravim nešto, i drugarici kad pravim, na primjer, nije bitno, uvijek ukrasim bolje. Da, i tipa, ne znam, lupam, sečem avokado, bolje komade, što mi je ljepše, na primjer, ću dati toj drugoj osobi nego sebi. Da, isto, i ja isto. Jel tipa ako treba sebi da kuvam, radije ću naručiti, ako je i nešto tu, onda ću kuvati. Da. Dobro, reci mi najskuplji poklon koji si dobila. Mislim da svi znamo. Mislim da to svi znamo, da sam dobila auto. To ne bilo koje auto, nego Mercedes SL 43. Jesi uručila na Cabrio. Ja se nadam nisam pogriješila, mislim da sam dobar rekla. Tako da, koliko košta, ne znam, mislim da je 100.000 valjda. Ja mislim da je mnogo više, ali ajde. Misliš? Ne mislim da je mnogo više, ali sigurno 150, a? Ne znam, ja mislim da je 100.000, ne znam, boga mi. Nisam pitala za cijenu. Onda izgleda skuplje. Ne, auto kida. Još, je li bilo još nekih skupih poklona? Ajde, taj je najskuplji. Jeste. Kojih? Gdje me pitaš takve stvari sad? Imam sat jedan, imam drugi sat dijamantski. Ima 2 sata? Da, imam dijamantski. Full u dijamantima. Imam još. Imam narukvicu dijamantsku, imam prsten dijamantski. Imam svašta. Dobro. Ti sad sledeći... Ovo postavljam kriterijume za sljedeće. Sad ti kažem sljedeći dečko kad dođe, ne znam šta će ti kupiti. Znači čovjek jedino za kuću da ti kupi. Bukvalno. Opiši mi ponašanje devojke koje ti se ne sviđa. Znači onako ukratko nešto s kojim se ne bi družila. Ne bi se družila sa previše napadnom i glasnom djevojkom. To je broj 1 što ne podnosim. Da me vrišti, da je najglasnija, da je ona najluđa. Vidi me kako sam luda, ja sam najluđa. Joj, to ne mogu. To nikako ne mogu da stvarim. Taj vibe ponašanja, znači, ne podnosim. Ne mora znači nužno da je ona loša ili nešto. Znaš, samo meni prosto nijukom univerzumu ne bi prijalo. I teške folirantkinje, koje se baš pravi da su svetice, da su fine, one ne bi ništa, one su divne. A onda što mi sve znamo zapravo iza svega toga? Da je izmijurina neka i ne mogu samo budi takav kakav jesi. Ko te prihvati, super, druži se s njim, ko te ne prihvati, to je to, naćiš nekog drugog, znaš. Da li ti prija ili ti smeta popularnost koju si dobila? Pa tu sam negdje na pola. Ne mogu reći da mi prija, da sam luda za tim, da me to hrani, znaš ali ne mogu sad reći ružno da kažem i da mi smeta. Smeta mi malo, znaš, kad odem tako, evo sad
prolazimo pored galerije. Kad odem negdje, znaš, i kad baš nikako nema mira, kad me saleću sa svih strana, naravno da mi smeta, ono, kao ja sam čovjek, želim malo mira, ono, svoju privatnost. Evo ti smeta i ono kad te samo gledaju. Mene nervira i kad me gledaju. Da. Znaš, ono, neprijatno te gledaju. I ti ne znaš kako da reaguješ. Kao samo obavljam shopping, zašto me gledaš? Da, kao, jeste, ali ajde, kao to i nekako. Više kad mi prilaze onako, kad me prate, to mi je katastrofa. Znaš, sad mi se dešava ono, mene, kad god da se vozam u autu, ja izađem kasno, sad će se znati da se ja kasno uveče vozam po gradu. Ali dobro, nema i položeno, ja mislim. Ma ne, ovo sad što da ti kažem, prate me ljudi, razumiješ, odrasli. Ja se vozam po noći, mene odrasli, muškarci, razumiješ, idu autom, prate me. Kao, ostavi me na miru, čovječe, ono, šta vam je? Jel dobrim kolima prate? Da. Pa jel daš broj? Da. Ne, razumiješ, ja neko veče se vozam, 40 minuta se vozam, čitav grad sam prešla. Jo, to ja radim, kako ste ja nikad nesretno. Ne znam, ja to stalno radim. Ja isto pustim muziku i odem, ono, da, isto. I prati me sve vrijeme. Ja više, ono, hoću da odem kući, da uđem u garažu, neću da uđem u garažu, kao skloni se, neću da vidi gdje ulazim u garažu. I to mi se dešava isto, ono, katastrofa, ne mogu da vjerujem. I ovako, ono, klinci najviše, ne smeta mi ono, djevojke, to kad priđu. S djevojkama nikad nema problema, razumiješ, nisu one napadne ni bezobrazne, ali sa muškarcima zna baš biti problema. I sa starijim i sa mlađim. Da. Dobro, prelazimo... Ja u Hrvatskoj skoro, i sad u autu i kako ono, kabrio spušten mi krov i meni... izlazi momak iz auta, hoće da slika sa mnom. Ja kao, ajde, nek se slika. I on dolazi i ja sjedim u autu i on meni prilazi i kreće da me poljubi u obraz. I ja se ovako izmičem, kao nije mi jasno odakle ti ideja da ti meni priđeš da me poljubiš u obraz. Znaš, ljudi... Ali dobro, oni sebi daju za pravo jer misle da nas poznaju. Da, on mene prati, vjerovatno dugo i tačno to, osjeća se kao da me poznaje i uopšte ne može da skapira da ja njega prvi put u životu vidim, kao skloni se od mene. Znaš, ono, ne možeš mi prilaziti tako. I tako ima nekih scena, ono što mi je katastrofa baš, neprijatno. Idemo na sljedeći segment, a to je 10 jali. 10 jali, dobro. Šta misliš o tom trendu? Sviđa mi se taj trend. Jesi gledala video i bilo fazonom kakva dva Prvi video, vas dve kad se snimile. Prvi video kad se snimile bilo sam fazonu kakva dva debila. Ali ono, ne opet kao hejter, nego kao da li je realno video, znaš ono kao... Da li je realno da su ovo javno rekle. Da, kao i smiješno, ali kao i niste normalni, znaš. Jer kao, mi smo zapravo prve devojke koje su javno rekle, ljudi, bitno je to. I kao nikad niko nije došao i rekao, bitno je da momak zarađuje više od mene. Znaš, kao, mi smo prve tu došli i rekli, sad su sve krenule da pričaju otvoreno. To mi je najjače od svega. Znači, podržavaš? Podržavam 10 jali. Da. A 10 jali ne vozi? Kao nema položeno? Nema. Nije položio. 2. Mislim, 0 zapravo. Ako sam ja mogla, što imaš ti? Ne mogu nekako, moram muškarac da ima položeno. Da misli ja treba da te vozi. Ajde sad da imam 17-18 godina, on 19 lupam, pa nije pa kao okej, ali sad ja ono 24 moraš biti stariji od mene, prosto moraš da voziš. Jel voliš starije ili mlađe momke? Starije. Puno ili... Mislim kao, recimo, godinu, dve ili ono, ja bih voljela tipa dečko 10 godina starijeg, jer mislim da mi jedino tako može biti. Pa znaš kako, trenutno sad mogla bi i 10-15 godina stariji, ali gledajući na budućnost, ne bi voljela toliko da je stariji, ono, 2-3-4 godine, znaš. Pa ne umre pre nje. Ne, pa ne, nekako, neću ja da šta imam ja 40, on 55, zamisli. Neću, kao trenutno sad bi i mogla, ali ja ne gledam, nikad ne ulazim u odnose tako površno, razumiješ? Ja odmah u startu gledam, prognoziram budućnost, znaš. Nemam ja šta sad s nekim da uđem u neku vezu, odnos da budem... Ako ne planiram brak. Pa da, mislim, a on stariji od mene 15 godina. Ja znam da s tobom neću biti u braku, da od tog neće ništa biti. Nemam, znači, šta s tobom da radim, ni da se dopisujem, ništa drugo. Ako u samom startu ja ne vidim to na duge staze nešto da ima. Šta? Nikad ne reci nikad. Dobro, istina. Kad se zaljubiš, svi znamo što se dešava kad se zaljubimo. Kad se zaljubiš, ali nadam se da se neću zaljubiti u nekog koji je 15 godina stariji od mene. Oni su mnogo bolji zapravo. Mnogo su pažljiviji. Ajde se ti zapitaj zašto muškarac koji ima 40 godina je slobodan.
Slažem se. U većini slučajeva zato što i treba da bude slobodan jer nije materijal za brak. Ali ja uvek kažem, zato što ga je Bog čuvao za mene. Ti se tješiš previše. 10 je, ali izlazi u izlazak i ne zovete. Kako misliš? Izađe sa društvom, tu su i devojke i sve, a vi ste već dugo u vezi, ali te on ne pozove. Znači ti nisi pozvana. Kao bukvalno me ne pozove? Da, bukvalno te ne pozove da izađeš sa njima. A i druge djevojke su tu? Da. Nula. A čekaj, a šta ako nisu tu neke random devojke, ali su tu devojke od drugova koji su tu? Pa to bi isto bilo katastrofa. Kao, drugari pozvali svoje djevojke, ti mene nisi. Kao, šta radiš ti, a da ja tebi sveta. Meni je okej da mi momak izađe sa društvom u grad, ako oni ne vode djevojke, razumiješ? Ali ne može tu biti masu random, razumiješ, djevojaka. Ali kao neki muški izlazak, nemam ništa protiv toga. Nisam u fazonu i ti moraš sjediti kući, ne možeš izaći u grad. Možeš, fino, normalno, ali generalno ne volim tipove koji izlaze, tako da svakako nula. Dobro, reci mi, 10 je, ali ti pošalje laku noć i ti posle vidiš da je bio aktivan opet. Pa zavisi, ako je to na početku možda neki odnos od, znaš, dopisivanje i to 10, zanemarila bi. Ovo sada smo mi zajedno i da ja stalno primjećujem da se to dešava, uslijedilo bi pitanje zašto si online. Tako da ajde 5, otkud znam. A jesi svađali se ili nisi? Ne voliš da se svađaš? Pa ne volim da se svađam, ali kao umijem baš da se posvađam. I da napadnem. A kad vidiš da nisi u pravu, jel priznaš? Da, ja baš mogu uvijek da se izvinim i da kažem pogrešila sam do mene, nemam problem s time. 10 je ali vara. Nula. 10 je ali ti traži da budeš žena domaćica. U kojoj mjeri? Za mene bi to vjerojatno bilo 10. A zavisi u kojoj mjeri? Ako sad u fazonu je sjedi kući samo čisti, ne možeš da imaš svoj život, nula. Ali ako je onog stava kao što sam i ja, da ipak žena kao majka malo više treba da si kao kod kuće, a da on malo više radi i dalje 10, kapiraš? Ona tema malo prije što smo prošle. Dobro, a šta ako je u fazonu, znači imućanje i sve, ali ti budeš u fazonu, ajde da pozovemo kućnu pomoćnicu. I ono u fazonu ne ti čistiš. Batali to, nula. Dobro. Mislim, vidi. Treba i žena malo u nekom smislu da doprinosi, razumiješ, kuće. Mislim, ja polazim od sebe, moraš nešto da radiš da doprinosiš. Ti ideš recimo taj dan sa decom negde i rešiš da ne čistiš kuću, nego izvedeš decu negde. Da. Ne, to je skroz okej, ako hoće da napravi roba od tebe, nula, mislim. Da. 10 je, ali... Mene se nula čeje. Pratim mnogo devojaka na Instagramu. Nula. Ženo, nikad se nećeš udati. 10 je, ali neće ozbiljnu vezu. Nula. 10 je, ali živi s roditeljima još uvek. Čekaj, što živi s roditeljima, da vidimo? Pa mislim, sad ne znam, možda živi sa roditeljima. Ja razmišljam naglas u glavi, mogu postaviti različite situacije zašto on živi, možda otkud znam, ima i porodičnu kuću, topim ja, otkud znam. Dobro što se nije pomerio, brate, šta, je li nesposoban? Znam, ajde. 7. Ne mora znači da je to nešto. Ima 28 godina i živi u soba pored mame i tate spava. Ti mu dođeš, u sobi si pored mame i tate. Dobro, to je, ja uopšte nisam razmišljala o tome da mi treba da se viđemo, da dolazim kod njega. To je kad ja ne mogu da uopšte pomislim kao da sam se ja zaljubila, da sam ja s nekim. Ne, dobro, to je bez veze, onda 3. Dobro. Okej. 10 je, ali krije telefon i ne da ti šifru njegovu. 0. I 10 je, ali Crnogorac? 10. To ti je top. Da. Jel više voliš Crnogorce ili Srbe? Ili Bosanci? Pa ne znam, Crnogorci su simpatični, realno svim djevojkama, kao većina. Da, jeste, nekako ih najviše volimo, ne znam zašto. Pa ne znam, nije. I Srbi, dobro, Srbi i Crnogorci, 10. A reci mi, kako reaguju ljudi kada dođeš u Doboj sad? Mislim, ne reaguju zato što me ne vide nigdje. Ne idem ja tamo da bi sad izlazila, nemam nikog i moje drugarice sve su se preselile. Ja tamo se vidim s roditeljima. A jel odu u tvoj restoran oni koji... Ko?
pa deca recimo i traže tebe i tako to se dešavala neka neprijatna? Ma nije ništa neprijatno, bude ponekad, ali ne ništa mnogo. Mislim, manji je to grad, nema ništa mnogo, ono sva sreća. Nema tamo mnogo da me saleću, hvala Bogu. Dobro, idemo sljedeća igrica. Ili. Znači, plava Anja ili brown Anja? Brown Anja. Šta ti bi da se ofarbaš u plavu? Pa htjela sam da probam. Nemam pojma. I što je najče lijepo mi je, mogla bi da se zamislim kad bude malo starija da opet imam svjetliju kosu, zato što kako si tamna kosa te čini da izgledaš starijim, realno. I onda kako budem starija, mislim da bi možda mogla da se farbam tako, da imam neke pramenove, kao da bude malo svjetlija. Ne bi se više nikad vratila u crno, to mi je bilo cool kad sam imala 17 godina. Ne, ja sam se s 15 ofarbala u crno. Da. A prvi put sam se ofarbala s 13 godina. Pa u kojoj boji? Pa nešto tamnije brown isto. Moja sam luda. Je to sad tvoja prirodna? Da, prirodna boja. Pa dobro, to ti je. Ali uglavnom, da, tad sam kao htjela da izgledam starije, ono, klasično za klinku, ali sad kako sam ja sve starija, logično da radiš sve da bi izgledao mlađe. Da. Leto ili zima? Zima. Kod tebe zima. Zima. Da, ja ne mogu da verujem. Ali za mjesec dana neko da me pita, postoji šansa da ću reći ljeto. Po trenutnom raspoloženju i sve zima. Izlazak u klub ili izlazak na neku svirku kao koktel i tako to? Ne volim ja svirke uživo. Ne? Znači onda klub? Klub. A strana ili naša muzika u klubu? Strana. Dobro. Zavisi. Volim jedno i drugo. Naš. Slani ili slatki doručak? Slani. Trening uveče ili trening ujutru? Trening uveče. Dečko koji se bavi javnim poslom ili dečko koji ima svoj biznis? Dečko koji ima svoj biznis. Da prevariš ili da budeš prevarana? Da budem prevarana. Pločice ili da ima stomačić onako? Da ima stomačić. Ali ne ti, nego muškarac? Ne, na muškarce mislim. Ne, ja pločice. Znači da ima stomačić? Da ima stomačić. Dam ti sad, ne dam ti. Sad imaš izbor, znači da ti dam recimo 500.000 evra sad odmah, ili svakog meseca do kraja života 2.000 evra mesečno. Zašto bi se odlučila? To si pitala i Juno. Da. Pa ne znam. Ma ja bi možda uzela odmah. I šta bi radila s 500.000? Pa ne znam što najjače. Je li imaš nešto što bi željela sebi da kupiš? Pa ne, kao prva stvar generalno sad u budućnosti koju bi željela da kupim jeste stan. Dobro, znači kupila bi stan. Pa da, eto, kao stan. A ostale pare bi potrošila na torbice i cipele? Pa, moguće da. Jel bi uložila neki biznis? Pa bi. Ali ne, nemam sad neki plan, razumiješ? Znači biraš 500.000? Ma, biram 500.000 odmah, a ne to 2.000 mesečno. Milionar koji te vara ili siromašan lik, ali skroz lojalan? Siromašan lik, lojalan. Poziv ili poruka? Poziv. Ko nijedno ni drugo, ako baš morate. Bukvalno nijedno ni drugo, ne pišite i ne zovite me. Put sa prijateljima ili put sa voljenom osobom? Pa jedno i drugo, ali ajmo reći put sa voljenom osobom. Dobro. Dečko koji ne želi decu ili dečko koji se bavi nelegalnim poslovima? Ne znaš šta je gore. Dečko koji se bavi nelegalnim poslovima. Da, ja bi to izabrala vjerovatno. Da. To je to što se tiče mojih pitanja. Znači, sljedeći segment i posljednji ti isprobavanje neke hrane koju vjerojatno nisi nikad probala. Nisam. Šta je ovo? Znači, hrana koju vjerojatno nikad nisi probala. Nešto si ružno kupila sve, jel? Pa nisam. Trudim se da bude čudno i dobro. Aha, okej. Znači, ajde izaberi što želiš prvo da probaš. Ovo najgadnije djeluje, pa ajde prvo ovo. Ajde, otvori. Kako izgleda? Kako miriš? Gadno izgleda ko pokvaren zub. A ovo mirisa na leblebije. Sigurno da se jede ovo. Leblebije, bukvalno. Okej. Nije nešto baš što bi kupila da jedem, ali okej zapravo. Koliko ružno izgleda okej. Nije toliko strašno. Uzet ćeš jedno. Ja kad je okej. Okej.
Dobro. Ajde, da ćemo ovo. Ajde. Evo kao mekšivač za veš. Jel jeste? Nije mekšivač za veš. Ovo ne hoće da me otruje 100%. Ovo su ti sušene jagode. Ovo kao da se ubuđavilo. Jes malo izgledalo, jer su sušene. Ovo je dobro. Jako mi je dobro ovo. Dobro. Ovo je došla gladno. Ja kad nisam jela. Da, došla gladno malo. Ali baš je dobro. Ovo nosim kući. Ovo je jako dobro. Da, i Una je pokupila sušeni mango. Top. Ajde napitak, probaj. Ja, ovaj mekšivač da se otrujem ovdje. Promućkaj, mislim da je boba čaj neki. Ozbiljno. To nisam dugo pila. Pila sam nekad to prije. Da vidimo. Čak. Ima neke komade, da. Pa okej. Onako mliječno, hoćeš ti? Ne, slobodno pi. Čudno i dalje sam u fazonu da je mekšivač za veš. Pa čekaj, kakav ukus ima? Pa, nekako mekano je, baš ko mekšivač. Ubiću se. I sad ćemo... Da je uzem sušenih jagoda. Neki beli zec. Ovo su tipa neke bombone. Bože, izgleda ko tampon. Da. Jel da? Da. Bombone, okej. Opa, volim bombone. Kampanja, sad sam gostovala. Jel se ovo skida? Da. Sad sam gostovala i više nikad. A vidi, kod mene ne može da se skine. Možda se nešto kao... Možda se ne skida. Ja mislim da se... ne skida se. To je mnogo. Ali... Dobro mi je, kao bijela čokolada neka. Bombona od neke bijele čokolade. Mnogo je tvrdo, ne mogu da se odvraćam. Dobro, nije baš toliko tvrdo. Meni jeste. Meni je ovo najbolje. Jagode sušene. Da, evo, po nije mi čak i ove labrabije mi nisu loše. Nisu loše, ali ovo baš dobro miriše. Dobro, jel ti bilo dobro kod mene u emisiji? Za prvi put u emisiji bilo ti je dobro. Da, mislila sam da ću biti gore, da ću više da se stidim. Nije, dobra si. Dobra sam, evo. Hoćeš gostovati još negde? Svake prestupne godine ću da gostujem negde. I to naravno opet kod mene. Naravno. To je bilo to. Hvala ti puno što si došla ekskluzivno kod mene. Vi nas, dragi gledalci, gledajte svakog petka od 15:30 i pratite Hype na društvenim mrežama. Ćao!